Kada je imala 18 dana, Doroteu je njena biološka majka ostavila u Zvečanskoj. U isto vreme, jedan bračni par, Goran i Vesna Despotović, vodili su dugogodišnju bitku za potomstvo. Vesna, Goran i Doroteja Despotović u emotivnoj ispovesti o usvajanju i drugoj šansi. Nisam mogla se pomiriti sa činjenicom da ja neću imati svoje dete. Jer znate, kad sam bila u bolnici i kad čekamo tamo žene koje se leče od steriliteta, čekamo mi da vadimo krv i devojčica 16 godina koja dolaze na abortus i mi mame koje one hoće da odbace, a mi želimo bebe. Kad sam video kako mi je stanje supruga, da je to već zdravstveno stanje, ja sam jednostavno pravo mi rekao sve imamo dete. Videli smo jednu plavouku devojčicu koja je odmah pružila ručice prema nama. Mislim, znate kako, to je jako čudno, kao evo, sad idemo u neku ustanovu i ja ću sad postati mama. Saznanje da je usvojena. Oni su mene od prvog dana jednostavno pripremili i rekli su mi da sam usvojena, meni to nikada nije predstavljalo nikakvu temu u životu, nikakvu emociju. Upoznavanje sa biološkom majkom. Gledam ženu koja je mene rodila, imam nula emocija. Ona je meni to rekla, ti si greška iz mladosti, kao... Da, on je to uradio, zagrlio njenu biološku majku i rekao hvala što ste nam poklonili ovaj dijamant. Blic žena studio, subota u 18:15.